interesantno je čuti da postoji tamburaški sastav žena. Recite mi koliko dugo postojite, eto kakvi su vaši programi, otkud ideja da napravite jedan takav sastav i eto koliko već trajete, kako funkcionišete? U novembru će nam biti 5 godina kako zajedno postojimo i sviramo i pravimo koncerte i tu nam se sad javlja neka idejica da možda napravimo neki naš jubilarni koncert u Novom Sadu. Tako da proslavim u stvari na taj način naših 5 godina postojanja, a ideja se rodila sasvim slučajno zato što smo davali intervju za Blitz ženu i onda nas četiri je selo razgovaralo, pa dobro, zašto ne bismo možda oformili ženski tamburaški orkestar, pošto ih zaista nema na našim prostorima, a tambura se izuzetno neguje pre svega u Vojvodini, ali i šire, znači širom Srbije, tako da smo mi u stvari rešile da onako pametno uđemo u celu tu priču i da se pre svega zabavimo i da izaberemo muziku koja nije standardna muzika koja se svira na tamburama, da pokažemo u stvari da je tambura i široki instrument, odnosno da nije vezana samo za starogradsku muziku, recimo za kafane ili recimo možda u folklornim ansamblima gde pokrivaju neke igre iz Vojvodine. Tako da smo onda rešile da krenemo samostalno u tu priču, imali smo zaista veliku podršku kolega i napravili smo repertoar spram našeg nekog entuzijazma i onoga što mi želimo i volimo privatno da slušamo i samim tim i uživamo u tome što sviramo. Zbog čega baš La Banda i ko je vođa bande? Znate kako, La Banda je u stvari ona prava ženska banda, pošto uvijek kad kažemo aha, tamburaška banda, mislimo na neke momke koji su, ne znam, u restoranima, mogu do ranog jutra da sviraju, mislim onda žele da bude ženska banda, ali kako se to da izvijem, pa to la. To je tako nekako daje neki prizvuk neke ženstvenosti i da se, kažem, malo razlikujemo. E sad, što se tiče glavne osobe u La Bandi, u suštini nema. Svaka od nas ima određeni posao u La Bandi, zavisi kako koja bude stroga na kojoj probi ili na kom koncertu bi zovemo šefica, ali u suštini smo sve tu zajednički negde i ako jedna osoba zadužena, na primjer, za aranžmane, druga je za neke ideje, treća ugovara svirke, četvrta se bavi internetom, promovisanjem i tako dalje. Znači, prosto smo tu negde podelile poslove i nijedna nije onako sada najstrožiji, kao to je to, nju svi slušamo. Eto, što je super u suštini, jer zaista je i nama bilo čudno da u stvari 8 žena može da zaista funkcioniše super i da toliko već opstanemo i da kažemo da članice koje su se menjale, u stvari menjale se zbog najlepšeg dela, to je u stvari da su se udale, ostale trudne i da sad imaju bebe, tako da možemo da kažemo da u stvari mi imamo i jednu mešanu bandu beba La Bandinih, tako da i to u stvari super jer se mi pre svega družimo i negujemo i prijateljstvo kroz muziku koju sviramo i koju prenosimo i vama večeras. I na kraju, šta će Piroćanci moći da čuju večeras? Moći će da čuju evergreen muziku, domaću, stranu, sve same hitove od početka do kraja, nešto što mi volimo, možda će vam biti nešto čudno, kod kuda to da sviraju na tambura, možda će se setiti, jo, pa ja sam to slušao u mladosti, tako da sve 60-ih, 70-ih godina, pa ovamo do ovog modernijeg doba, vidjet ćete, mislim, imamo i bubnjevi u sastavu, tako da i to miksamo zaista super i nadam se da ćete pre svega uživati, da će se podsjetiti nekih starijih vremena i da ćete uživati u ovom novom što ćemo vam prirediti večeras.